A u susret maturskim večerima euforični su, čini se, svi maturanti, roditelji i profesori. Dok su maturanti ushićeni u želji da što lepše i bolje izgledaju, apeli za dostojanstvenu matursku večer stižu sa svih strana. Ma koliko kod drugih pompezno bila ta maturska noć, apel je profesora, roditelja, ali i nosilaca modne industrije da maturanti upravo taj test zrelosti polože sa najvećom ocenom. Preteruju li i maturanti u svojim željama, ali i roditelji u ispunjavanju istih? O ovim i drugim pitanjima pogledajte u večerašnjem izdanju emisije Debata koja se emituje na našem programu sa početkom od 21.30. A kao što rekao, to maturskom večeri se ne završava život, život se nastavlja dalje. Apel učenicima da i tokom proslave, tokom maturske žurke u dvorištu škole budu dostojanstveni, da nakon žurke često se dešava da učenici obiđu znamenitosti grada, da odu do Sopoćana na pazarište, da tokom vožnje automobila ne divljaju, da i to bude na jedan dostojanstven način. Lepi su to trenuci i treba da se druže, treba da obiđu, ali neka to čine mudro. Da, tokom proslave maturske večeri takođe na dostojanstven način obilježe trenutke koji njima znače i nakon toga kada sve to sumiramo, mi budemo zadovoljni što je sve proteklo u jednom redu i miru. Vi kao roditelj i psiholog? Da, dvojaku ulogu imam večeras ovde. Pa matura, rekao smo, složili smo se svi da je to u principu kruna jednog dela školovanja i obrazovanja u životu. Međutim, posle mature se zakoračuje u jedan novi svet, jedan jako ozbiljni svet, mnogo strožiji i teži nego što je do tad bio. Najbezbednije je bilo sa roditeljima kući, posle mature se kreću u neke druge vode. Važno je, najvažnije je da se ta noć proslavi, matura se proslavi dostojanstveno, da se pamti ceo život. Ja sam prošle godine slavio 25 godina mature i sećam se i prošle godine detalja i ono kad smo pre 25 godina slavili kao gimnazijalci. Dakle, dostojanstveno. Ne mogu da okrivim decu koja voze kola kako i voze po gradu. Ako sam ja kao roditelj dao mom detetu ključ od auta i pustio ga da izađe tamo. Zato je važno da i roditelji budu 100% uz decu, da ostane u što lepšem i što boljem sećanju ta proslava. Najbitnija je bezbednost, naravno, a sve ostalo kako ko doživi.